I on nam kaže da sad trebamo preći na pitanje, pošto je sad već vreme. Zdaj pa vas vabim, imamo še približno 10 do 15 minut za vaša vprašanja. Željko Obradoviću, verjemite, to je pač ekskluzivna in tako rekoč edinstvena priložnost. Naslednji se lahko srečate samo na tekmi v Stožice. Možda pre što bude pitanje, ja bih volio još jednu stvar da kažem što se tiče u sportskim ekipama postoji pravila ponašanja. Bilo da ekipa putuje, bilo da ekipa na treningu, što se tiče tačnosti, preciznosti, načina oblačenja, komunikacije. Za sve to vi morate, kao neko ko je trener, da budete primjer igrača. Meni se zaista retko dešava da odem neuredan na trening. Šta hoće kaže neuredan? Da nisam obrijan. To mi se veoma retko dešava. Da imamo pravilo da igrači ne mogu da putuju u kratkim pantalonama ili u trenerkama sa ekipom. To je nešto sam ja tražio da izgledaju uredno. Da izgledaju kao normalni ljudi. Ne odela i kravate. Ne mora igrač sportista da nosi odela i kravatu na putu. Ali mora da bude pristojan. Mora da vodi računa i van terena da je neko ko predstavlja klub. Mora da vodi računa o tačnosti, a kad kažem tačno, znači ako kažemo da je trening, ne znam, u 10 sati, onda imaju obavezu da u 9:15 već budu u slačionici. Da fizioterapeut može da ih pripremi za trening, da ako imaju neki problem, masaže, da budu. Ali se naravno dešava, ako živite u velikom gradu kako je Atina, da su česta kašnjenja, zbog saobraćaja i tako dalje. I oni uvek imaju izgovor. Ja to mogu da razumem. Međutim, ako igrač ne dođe na trening u 10 sati, ako igrač zakasni na ručak, bilo koja vrsta kašnjenja na putovanje i tako dalje, vi morate da reagujete, ne što je to toliko veliki problem, nego što je grupa u pitanju. Mi smo svi mogli da dođemo, radi se o tome da isplaniraš svoje vreme, da dođeš na vreme, jer ako planiraš vreme, to znači da razmišljaš o tome. Ako razmišljaš o tome, znači da je tvoja koncentracija na potrebnom nivou. Ja sam prošle godine izbacio televizor iz slačionice igrača, jer su pred utakmicu koju mi igramo gledali drugu utakmicu. Onda je to katastrofa od koncentracije. Rekao sam, slonite taj televizor. Pobunio se, došao kapitan da pita, rekao sam, sad ću ti objasniti zbog čega. Jer se sjećaš šta je ta utakmica, kako ste igrali, nešto se liči. Koču, pravo si. 20 godina sam trener. Postoji pravilnik koji kažnjava igrača. Za tehničku grešku, za isključenje na utakmici, za kašnjenje, za nedisciplinu, za ostajanje u kasne sate, za malo pivček, malo rdeće, ovo ne znam već kako se kaže, vino i tako dalje. Međutim, ja za 20 godina nikada nisam igrača kaznio novčano. A uvek sam im pretio. Rekao sam, imao sam primjer, našao sam jednog velikog igrača, da ne pominjem ime, u 3:30 u baru jednom, pošto ja volim strašno da izlazim. I nemam nikakav problem to da kažem svim gazdama kojima sam išao, da ja imam specifičan način života, gde nikad ne lažem pre 4-5 ujutru, ustajem oko 10, ali obavezno popodne spavam pred svaki trening. To mi je ostalo od igračkih dana. I tako živim. To je moj život koji apsolutno nikad veze nema s profesionalnim, jer ja sam veliki profesionalac, idem na trening, znači niko ne može da mi da zamerku u tom smislu. Pošto Latinu poznajem i pošto znam te klube, onda sam jedno večer otišao i vidio sam da se ovi ljudi iz kluba to komešaju i da nešto se dešava. Kad sam ušao unutra, našao sam šanku jednog mojeg igrača, 3:30 ujutru. Pogledao, ja sam izašao, ništa nisam rekao i onda sledeći dan sam ga pozvao na razgovor i nisam mu dozvolio da mi da bilo kakav odgovor. Rekao sam mu samo, sledeći put, još jedna mala greška, ti više nisi član ovog tima. A bit ćeš kažnjen, koliko će te kazniti, nema pojma. I neće te kazniti po klubskom pravilniku, nego ja ću da ti kaznim. I ta kazna će biti neverovatno velika. Ono s čime je on bio izuzetno zadovoljan na kraju sezone je to što to nikad nije otišlo u javnost. Ja to nikad nisam iskoristio protiv njega. I mi smo imali izvanrednu saradnju po studiju. On je posle par dana shvatio šta je uradio, došao je kod mene, izvinuo se, ja sam na to zaboravio. Hoću da vam kažem da mislim da u jednom timu, ono što sam se ja borio od prvog dana kad sam došao u Panathinaikos, da stvari koje su unutra između nas, u slačionici, na terenu, nikada ne smiju da izađu u javnost.
Ja sam imao jednu situaciju gdje je bio problem između mene i jednog igrača, gdje je apsolutno dijalog između mene i njega ceo izašao u novinu. Ja sam skupio ceo stručni štab i igrače, rekao je da ću naći kako je došlo do javnosti, ko je unutra bio krtica, što bi rekli. Ako budem našao, taj više nikad neće ostati u Panathinaikosu, a dobio sam odršene ruke od predsjednika kluba da mogu to dodati. Jer kad sam došao u Panathinaikos i u svaki klub kad odem, tražim, ja sam šef na terenu i slačionici. Nemam nikakve veze s politikom kluba, to je predsjednikova dužnost. I uspio sam da se izborim za to. Da nije bilo 12 godina od kog sam u Panathinaikosu afera tog tipa sem te jedne situacije. Nikad, čak ni ova situacija. Znači ja sam to mogao da iskoristim jer taj igrač je igrao prvu sledeću utakmicu katastrofalno loše. Ja sam mogao da odem na konferenciju štampu i da kažem, pa naravno kako da igra dobro kad je sedeo do 4 ujutru i pio alkohol. Ali nisam to uradio. Zaštitio sam. Običaj koji imamo je da ako igrači kasne i ako treba novčano da se kazne, ne uzimam, nego ga lepo zamolimo svi da naplati jednu večer. I onda se ode na tu večer da ja dozvolim također igračima da se popije malo vina po neko pivo, naravno sljedeći jutro obavezno nemamo trening i na tim večerama se također pravi ona atmosfera koja je potrebna da se igrači upoznaju, a ja obično volim na početku sezone da namjerno zakasnim na trening, pošto oni odmah, coach, zakasnio si, ja kažem, da, naravno, sutra uveče večere. Ja volim da dam primjer, ja volim da platim večer. Da bi posle svima lakše bilo, znate kako? Ima igrača neki što kažu, imaju malo zbiju u džepu, pa znači da je to teško. Hvala se. Ne, čovjek bi rekao da ljudi vole da zakasne kod vas. Mislim, pozitivna kazna za sve druge. Imamo že kakšnega Gospod Obradović, jaz bi vas nekaj vprašal. Ne? Vsi ljudje delamo napake, tudi igralci delajo napake. Ne? Nekateri igralci se verjetno bolj obremenjujejo z napakami kot drugimi igralci. Kako recimo potem motivirati tiste, ne vem, zgreši en šut, pa drugi, pa tretji, pa četrti in je vedno bolj, v bistvu vedno slabše, vedno bolj se obremenjuje s tem. Kako ga potem vi vrnete nazaj, rečemo, da se potem te napake pozavi in da igra naprej? Ajde, probam da vidim da se razume sve. Malo. A ne, pošto svi radimo greške, na neke to utiče ovako, na druge više, na druge manje. Kako radite sa nekim igračima i sa igračima koji se strašno opterećuju nekim greškama, pa prave nove greške, pa nove, kako ih vratite u život? U svakom timu imate ono što mi kažemo kreatore ili najvažniji igrače. Košarkaška igra je takva da lopta mora da bude kod nekog gde imaš prednost u napadu i taj treba da ti pomogne da dođeš do lakog koša. Ako ima igru 1 na 1 ili ako ima dobar šut ili ako odbrana protivnička će da se koncentriše na njega i onda doda lak pas nekome koji će da šutne. I onda ja imam običaj da te kreatore posebno dovedem na video seansu, da im pustim i da kažem evo ovo ste vi ovako igrate. I da im pokažem greške koje radi. I najviše verujem u video. I siguran sam da je to najbolji način. Da sve greške koje igrači rade, da im se pokažu i da se oni uvere da je to istina. Naravno, trening je proces na kome ponavljate ono što su bile greške. Ja imam običaj da kad neki igrač napravi neku zaista grešku koja je neshvatljiva, da, na primjer, 15 dana na svakom treningu mu to ponavljam. Ono što bi rekli da krenem na njega. Dok i njemu, a i sa igračima i svima, ne bude dobro da kaže, aj prepusti čovjek više. Ali ga pustim onog trenutka da shvati da više neće tu grešku napraviti. Razlika između vrhunskih i najboljih igrača i onih igrača koji su pomoćni je u tome što vrhunskom igraču vi kažete jednom objasnite jednu situaciju ili kad mi crtamo na time-outu. Ti moraš znaš 5 igrača koji će da prihvate informaciju tog trenutka. Imate drugi igrača kome možeš da ponoviš 10 puta i da mu kažeš ti odavde ideš ovde, on će to da na drugu stranu. Meni se to dešava. Problem koji sam imao kad sam radio s reprezentacijom i posle toga se vraćao u klub je bio što sam bio nestrpljiv. Jer u reprezentaciji su najbolji igrači. I meni je u reprezentaciji bilo dovoljno jednom ili dva puta da im kažem i trening je izvanredan, utakmica je izvanredna. Vratim se u klub i dođu neki igrači koji nemaju taj talenat i koji ne prepoznaju neke stvari. 10 puta ponovim i 11. put, što kaže, dobijem slom živaca. To je moja greška.
Jer moram da shvatim razliku između ovoga koji ne može to da uradi. I mnogo je lep primjer, jedan američki autor, i to bih zaista preporučio svakom. Ja mislim da je to knjiga koja svakom menadžeru, svakom čovjeku, na kraju krajeva možda pomogne, zove se Emocionalna inteligencija. Ja sam tu knjigu čitao pre nekih 10 godina i vraćam je se stalno, jer mislim da mi je mnogo pomoglo u mom poslu. 1001 dobar primjer ćete naći u toj knjizi, a radi se i priča se o tome da ona ljudska inteligencija, IQ, nije toliko bitna u životu svakog od nas koliko je emocionalna inteligencija bitna. Govori se o tome da ljudi koji imaju visoku emocionalnu inteligenciju su mnogo uspješni u životu. Za razliku od ljudi koji su na testovima inteligencije klasične sa IQ imali izvanredne rezultate. To nije pravilo da neko uspije u životu. Da bude uspješan, da bude voljen, da bude srećan. To su stvari koje su mnogo važne. Ja se stalno vraćam toj knjizi. I zaista nalazim mnogo primjera koje koristim kad razgovaram sa igračima i kad radim sa timom i kad pokušavam da nađem dobar primjer. Znate kako? Ja sam se naljutio, bio nešto na moje igrače ove godine, ali strašno se bio naljutio. Neku utakmicu igrali slabo i onda ja sam imao običaj pred utakmicu, pre nego što sudija podbaci, da krenem od mog pomoćnog trenera do kraja klupe, da overim. I onda jedan dan sam sedeo na klupi i tim menadžer mi kaže, šta je, ajde. Ja kažu, neću. Šta je bilo, neću. Ne mogu više ja da dam motivaciju, dođe mene neko da motivišu. I Mike Batiste je to slušao, moj igrač, i priđe i on meni ove. Ja kaže, evo vidiš, smo našli novi način kako da motivišemo igrače, sad on razmišlja o meni. Došao je trenutak da malo igrači pomognu treneru. Znači morate nađete neke stvari, ne možete stalno da ponavljate isto igrače. Ako stalno ponavljate isto, pređu stereotip. Kao što mi znamo da na treningu ne možete stalno dati istu vežbu. Ne možete stalno devojci da pričate istu priču. Morate malo da lažete. Morate da obećavate kule, gradove. Ne previše. Ne previše, naravno, sve sam evo. Prvo ste zadovoljni? Ja smo, to smisla rečemo, če se samo pregonjuje, ne igrao s svojimi napakom. Šta je ako se igrač sam opterećuje sa tim greškama, da padne u neki klub? Ako igrač sklon takvim stvarima, jedina i prava terapija, što bi rekli, je da mu se pomogne da stekne samopouzdanje. I da vidi igrač, ako najbolji način je ako on napravi grešku ili na jednu, drugu, treću, a ti ga ne menjaš. Onda ti mu zaista pokazuješ da veruješ njega i kažeš mu nastavi. Ili ako igrač šutira, jer mi treneri imamo običaj da kažemo igračima, svaka promašena lopta, nije tvoja promašena lopta, to je moja promašena lopta. Ti imaš pravo da šutiraš 15 puta i da ne ubaciš. Prva, druga, treća je možda tvoj problem, četvrta, peta i 15 je moj problem. Ja sam te ostavio, ti nastavi da šutiraš, nema nikakvih problema. Ja sam imao takve slučaje. Imao sam ove godine slučaj sa 2 igrača, Kalatis i Tepić, jer cela grčka javnost košarkaška je u trenutku kad smo prošle godine izgubili 3 izvanredne igrača, Pekovića, Spanulisa i Jasikevičiusa, a Spanulis i Jasikevičius su igrali na poziciji 1 i 2, su od početka sezone govorili da mi moramo da potpišemo 2 igrača, da ovaj tim Panathinaikosa ne može da igra. I to su stalno ponavljali. Sreća je recimo ta što Kalatis, mada je Grk, on ne govori grčki, ja jedino od njega bolje govorim grčki, i Tepić ne čitaju novine i nemaju apsolutno nikakav uvid u to. Ali je dolazila do njih priča, ja to znam, da se pričalo. I onda kad su igrali utakmice neke slabije, ja sam bilo, sjećam se ovdje posle utakmice od Olimpije kad smo izgubili, gdje Tepića nisam i uvodio, a Kalatis je odigrao verovatno najgoru utakmicu da je imao ponudu posle toga da radi kod Giovanija u Trstu, rasprodaja. Gde sam morao da ga zovem i da razgovaram s njim i da kažem da je to jedna utakmica, ali da mi imamo mnogo utakmica i da mora da igra. I zaista sam srećan što je on recimo te najvažnije utakmice protiv Barcelone i protiv Olimpijakosa, jedan i drugi igrač, Kalatis više nego Tepić, ali mnogo pomogli tim. I znači to je način, samo podrška i podrška i podrška, a onda, da bi on shvatio, nije dovoljna podrška samo mene kao prvog trenera, mora i ovi moji stručnog štaba. Jer je mnogo važno i onaj ekonom kluba. Znate, onaj koji deli dresove, da on priđe njemu i da mu on nešto na taj način kaže. Jer mi smo ljudi, svakom od nas prija kad se neko lepo i korektno ponaša prema tebi. Znači, ekonom koji priđe, koji je tu 25 godina u Panathinaikosu i kaže, majstore, ti ćeš danas da igraš u ovu utakmicu.
To je odmah drugačije. Ili da mu priđe, danas ćeš imati problem. Glava je čudno, odavde sve polazi. To ne možemo nikad zaboraviti. Ili, što ja imam običaj da radim sa najiskusnijim igračima, da oni odu kod ovih koji su u problemu, da im oni pomogu. I da oni odrade neke stvari na utakmici koje su najbitnije, pogotovo kad pričamo o tom timskom duhu, kad neko ko igra slabije, da mu priđe sa igrač na utakmici, da ga obodri, a da to vidi i, na primjer, 15.000 ljudi. I da vide trenera koji kad igrač promaši ustane aplodira, kao što vide trenera mnogo puta, alo šta radiš i si normalno. Tako da su to sve stvari koje zaista mora da budu prisutne u radu svakog trenera. Da je super. Ja sam mislio da ću reći, igrači koji puno greše nisu moji igrači. Nije mnogo greše, pa i najveći majstor greše, ali ja imam također i volim to da uradim i daću vam jedan zaista lep primjer. Ja imam teoriju da u našem poslu, košarci, sve što je urađeno prvi put da se to igraču radi. Sve što je napravio košarci, igrači su izmislili. Igrač je dodao prvi put loptu iza leđa, igrač je prvi put zakucao, igrač je dodao prvi put loptu kroz noge, prvo zakucavanje 360, sve su to igrači radili, a onda treneri vide i uče kasnije drugi igrači. I ja strašno volim na klupi kad sedim, a pogotovo na utakmici kad me igrač iznenadi, jer ja zaista bez lažne skromnosti mislim da mogu da prepoznam svaku situaciju i ono što sledi. Naravno to je deo posla, jer posle 15 godina igranja i 20 godina bavljanja poslom koji radi. Ali tražim od igrača da naprave neki potez kojim će da iznenade i protivnika i navijače i uvek sam spreman to da nagradim. I kažem, nemojte da razmišljate u takvoj situaciji da izgubite loptu. I onda recimo, moram da iskoristim Jure uvek, Jure se sjeća tog jednog zaista atraktivnog pasa koji je pokojni Dražen Petrović radio u kontranapadu, kad skoči i kroz noge doda loptu i onda to izgleda zaista fantastično, još ako naleti neki malo jači igrač koji može da zakuca, onda svi ustanu i aplaudiraju i tako dalje. Ja sam tražio od igrača da radimo to na treningu, rekao sam, ko prvi bude to uradio na utakmici, ja vas vodim na večer. Igrali smo neku bez veze utakmicu u grčkom prvenstvu, završila se preko 60 razlike, tim koji je ispao iz lige, bez ikakve uvrede, četvoricu od vas ovdje da povedem ja, pobedili bih sigurno. I Sani Bećirević igrao kod mene i onda je Sani napravio to u kontranapadu da je provukao loptu iza leđa, skočio je i kroz noge. I dodao i dali smo koš. I onda je naravno reakcija bila, svi 12 igrača su došli kod mene večera, divna. Naravno, nema nekih problema, tako da sam zaista bio srećan i zadovoljan. I mislim da je to kreativnost u bilo kojoj vrsti posla, da je nešto što je nevažno. I tu je vjerovatno moj kolega Guardiola bio toliko u pravu kad je govorio da ta reč profesionalizam nije dobra, da treba znamo da radimo neki posao, ali da ajde dam još jedan primjer, jer mi se svidalo kad sam prošle godine pravio 50. rođendan meni, a moji ćerci 25. isti dan smo rođeni i bio ponosan na to koliko mi je prijatelja iz cele Evrope došlo, jednu najlepših čestitki koju sam dobio od jedne drugarice koja mi je rekla nemoj nikad to dete koje nosiš u sebi da dozvoliš da izađe. Ja mislim da je to najlepša čestitka koju sam ja dobio. Neko kaže da i dalje ono dete, nekad kad smo bili mladi, stoji negdje od mene. I dalje pokušavaš da se setiš neke stvari kad si bio dete i čemu si se radovao kao dete. Sad život nas vodi nekim drugim stvarima, ali kad vratiš film, da li postoje lepši i srećni i bezbrižni dani nego ono kad si dete. I onda kad ti neko tako nešto kaže, da shvatiš koliko je iskren i koliko ti želi sve najbolje. Dobro, lepo. Sljedeće pitanje. Izvolite. Dobar dan. Kako, recimo, ako možemo basket i menadžera da promenimo, kada je bolje raditi više i kada je bolje da raditi bolje, efikasnije? Recimo, znamo da Zmago Sagadin je bio taj čovjek koji je stvarno puno radio sa igračima. Kakva je vaša filozofija o tome?
Ja mislim da je uvek najbolje raditi onoliko koliko je potrebno. Šta hoću da kažem? Da u košarci vi imate pretakmičarski period. Znači, kad su pripreme i to je rad koji je na takav način da radite, na primjer, po 2,5 sata i pre i popodne. Naravno, mikrociklusima koji se prave, to zavisi od trenera, ja obično radim 6 treninga na taj način. Nikada ne dajem igračima slobodan ceo dan, nego im dam popodne i sledeće prepodne. Znači da imaju prepodne trening, pa onda sledeće večer. Takmičarski period je nešto što je sasvim različito od pretakmičarskog ovaj period. I naravno dolazi onaj period koji je najvažniji, a to je kraj sezone, kad dolazi do recimo play-offa i u Evropskoj ligi i play-offa u grčkom prvenstvu i Final Four i tako dalje. To je period kad se isključivo radi samo jedan trening. I to je period kad se obično radi, pa recimo u intenzitetu nekih 15 do 20 minuta najviše. Ja nikad više ne radim. Trening je duži, ali igrači šutiraju, priča se o taktici, razgibavanje i tako dalje. Ali intenzitet treninga je pojačan, ali veoma kratak. Tako da ja mislim, to je ono kako ja radim. Naravno da ja poštujem svačije mišljenje i način na koji drugi treneri. Imaćete prilike da čujete trenere koji rade apsolutno na drugi način. Imao sam prilike da razgovaram sa mojim kolegom iz Sijene, s kojim sam igrao polufinale Evropske lige ove godine, po načinu kako on priprema ekipu i pitao mene šta ja radim pred Final Four, ja sam toliko puta bio na Final Fouru. Sam rekao, radim apsolutno isto sve što i radim pred svaku utakmicu Evropske lige. Znači radim normalno, igračima kaže, ljudi, mi ćemo sutra da igramo košarku, znači to je ono što radite cele godine. Je li to polufinale? Jeste polufinale, naravno da postoji tenzija. A morate probate da nađete način da rasteretite ekipu. Ponavljala se kao anegdota Final Four koji sam ja igrao sa Juventudom u Tel Avivu. Bili smo na Final Fouru Barcelona, Juventud, Panathinaikos, Olympiakos. Ja sam vodio Juventud i apsolutno smo bili najveći outsider. Sva te tima su bili mnogo bolji od nas, znači bila je Barcelona, tamo je bilo pitanje ko pobedi, ima veće šanse da bude prvak Evrope i tako dalje. I ja sam se dogovorio sa mojim tim menadžerom, tražio mu da organizuje jednu stvar za ujutru, da niko ne zna sve mene i njega. Znači, kad je bio trenutak da se ide na trening, ja sam i rekao igračima, nemojte se spremati trening, obucite se normalno. Kako god hoćete, da idemo autobusom, neću da vam kažem da je. Ja sam odveo igrače pre podne u Zoološki vrt. Odveo sam safari, Zoološki vrt u Tel Avivu, ogroman, gledali tamo one lavove, žirafe, i rasteretio maksimalnu ekipu. Nisam uopšte pričao o košarci. I ja sam verovao da je to u tom trenutku neuporedivo bolje nego da imamo trening i da je pričao ponovo o Barceloni, a Barcelonu smo gledali te godine ne znam koliko puta, je španski tim. Ja sam razmišljao da je to neuporedivo važnije da dođe do rasterećenja ekipe. Naravno onda, pošto mi se to strašno svidelo, da smo lako pobedili Barcelonu, onda sam našao na dan finala mali zoološki vrt sa pticama da ima show program. Pa sam ih odveo i to da gledam. Ispalo je tako da smo postali prvaci Evrope, onda kažu, eto, lako, samo je recept da nađeš zoološki vrt i ptice i to. I puno večera sa igračima. Da, što više to bolje. Dobro. Hvala vam na odličnom iznošenju vaših iskustva iz košarke i prenošenju tome na područje koje je nekako bliže nama koji se bavimo menadžmentom. Pitanje koje verovatno se postoji i kod vas i u našim sredinama je kakav odnos i kako se nosite sa zvezdama u timu? Koliko donose plusa i koliko donose nekih negativnih tenzija? Igrači verovatno imaju vrlo različite ugovore, između sebe prilično znaju koliko neko kotira, možda im se čini nepravedno kako je neko ugovor dobio i kako se to prenosi na igralište i kako vi probate to da usaglasite? Hvala, odlično pitanje. Razlika između tih koji su prave zvezde i onih koji su lažne zvezde upravo u njihovoj veličini, ja nikada nikakav problem sa svim velikim igračima nisam imao, mogu da vam nabrojim od Đorđevića i Danilovića, Viljakampa, Corbin Thompson,
Sabonis, Arlaukas, Rebrača, Gentile, Henry Williams, Ricky Pittis, Bodiroga, Alvertis, Darrell Middleton, Johnny Rodgers, do ove generacije sad, znači imao sam sve najbolje, u reprezentaciji sve najbolje igrače sam trenirao i nikakav problem s njima nisam imao, sem ako je ovo bio problem, recimo što sam rekao za Sabonisa, meni to nije problem, jer on čovjek shvatio odmah sve i nikad se posle toga naravno nije tako ponašao. Ono što ja pokušavam s njima da razgovaram, da mora da shvate da najbolji igrači se razlikuju po tome što najbrže misli. Sabonis je imao problem u Realu jer ispod koša kad se izbori za poziciju, njemu lopta ne stigne u pravom trenutku. I on je zaista počinjao da bude veoma nervozan zbog toga. I on je čak imao afinitet prema jednom playmakeru koji je izvanredno znao da budaje lopte, ali taj playmaker nije mogao recimo meni da odgovori o nekim drugim stvarima odbrambeno kao što je drugi. I onda sam ja morao da sa Bonisom razgovaram na način da mu kažem da li shvataš kako meni na klupi, ja to isto vidim, a lopta ti dođe 3 sekunde kasnije, ali bez njega ne možeš. Ti moraš njemu da pomogneš i njemu da objasniš koja je to situacija u kojoj ćeš ti najlakše da primiš loptu. Ako to budeš uradio, mi ćemo kao tim da odemo gore, imat ćemo dobar rezultat. I naravno, Sabonis koji je jedan od najinteligentnijih ljudi s kojima sam ja radio, je to shvatio i nikakav problem nisam imali. Drugi primjer za saradnju koja je nastala je Ricky Pittis koji je bio kapiten Benettona. I to je čovjek s kojim danas ja imam zaista fantastičan odnos, ali fantastičan. I posle tog događaja koji se odigrao, počeli smo da sarađujemo i da mi bude, pa recimo kao što je Diamantidis sad u Panathinaikosu. Počeli smo sezonu i na veliko iznenađenje izgubili utakmicu na strani, a da se vratim na ovo pitanje, radili pakleno. Izuzetno naporno i dobro i tako dalje. I sad naravno, kad smo se vratili posle te utakmice, drugi, treći trening, ja sam nastavio da radim na isti način. Sam verovao da je to pravi put i da moramo da verujemo u sopstvene mogućnosti da je jedino rad što će nas vratiti pravu formu. I onda su oni na jednom treningu toliko loše izgledali da sam ja doneo odluku da prekinem trening. Bez ikakvog objašnjenja sam rekao, hvala momci, idite u slučajnicu, vidimo se ujutro. Šok, šta? Idite u slučajnicu, nema razloga za trening. I ostao sam sa ovim mojim članovima stručnog štaba da porazgovaram. Ricky Pittis se vrati i kaže, coach, možda razgovara, kaže, ja mislim da mi previše treniramo. I da je problem što smo izgubili utakmicu, što smo umorni. Ja kaže, to ti misliš? Kaže, da, to je mišljenje i ostalih igrača. Svi tako mislite? Da, svi tako mislite. Dobro. Ja naravno, bez da je bio plan, sljedeće jutro zakažem trening. Oni kažu da su umorni, ja kažem dođite na trening. Jer sam bio siguran da to nije razlog. I naravno da sam napravio anketu među igračima i shvatio da od njih 12 da je to mišljenje trojici, odnosno dvojici. Da su to bila 2 Amerikanca koji su poturili Ricky Pittisa, koji je inače inteligentan čovjek, i koji je to kao kapiten izašao i kad sam ja to shvatio, ja sam zakazao trening ujutro na koji Ricky Pittis nije došao. Jer je to bio protest protiv mene. Jedini on došao. Normalno, Amerikanci koji su ga poturili su došli, odradili, čutali, reč nisu rekli. Sve se vršilo lepo, bez guđanja, bez ikakvog, odradili jedan izvanredan trening i mene je zvao menadžer kluba da mi kaže problem šta ćemo s Rikijem. Ja kažem, recite gospodinu Pittisu, nemoj dolazi više na trening i više neće biti igrač Benettona, dok sam ja trenirao. Kako možemo to da izregulišemo? Možemo da izregulišemo da kažete gospodinu Pittisu, ali ovo vam pričam najiskrenije. Znači onako kako se desilo. Recite gospodinu Pittisu da dođe u salu i da se izvine, ali mora da kaže ovako. Ja ću da mu napišem što će kaže. Ne može on da kaže šta će on da kaže. To je nemoguće. Ne. Ovo je rečenica koju mora da izgovori. Ricky Pittis je došao na trening i izgovorio ono što sam ja tražio. Predsjednik kluba i menadžer nisu mogli da veruju. Onda sam ja zovno Ricky Pittisa i moja prva rečenica je bila da li je moguće da si ti toliko glup da su te 2 Amerikanca na sami. Coach, otko znaš? Ja ne bi bio coach da ne znam to. Da vas ne zna moj tim i da ne znam odakle je problem nastao, ja ne mogu da se bavim tim poslom. I tog trenutka je problem završen
Onda sam posle toga 2 Amerikanca pozvao također na razgovor, razgovarali smo i napravili saradnju i to je način. A on je izvanredan čovjek, izvanredan igrač i ja dozvoljavam da svaki ima pravo da napravi grešku u životu. I nemojte na jednu grešku da budete toliko strogi da saradnika, saigrača, pomoćnog trenera kažnjavate i da mislite da je nemoguće da se to ispravi. Inače, svi ovi ostali igrači koji su imao, svi su oni, ponavljam, iako velike zvezde, bili pravi ljudi. I upravo zato što su pravi ljudi, davali su primjer drugima i ja to insistiram kod njih. Ako je prava zvezda, on će se ponaša u svakom aspektu života na pravi način, da daje primjer saigračima. I danas smo pričali, deca gledaju, deca traže idola. I što ih više idola imaju među sportistima, to je nama, roditeljima, lakše da ih ustavimo da im bude lakše u životu. Jer je verovatno sport nešto što je najzdravije našim ljudima. Makar bi trebalo. Postali ste trener kao veoma mlad. Kako ste stekli autoritet? Kako menadžeri u preduzeću, koji mladi su, stekne autoritet? Pa rekao sam, jedini autoritet koji ja verujem da kod trenera postoji autoritet znanja. Znači da igrači i stručni štab veruje i da zna da vi znate vaš posao, da budete korektni prema svima njima. Znači ja u trenutku kad sam oformio stručni štab, apsolutno svakog čovjeka uvažavam na isti način i svi su mi bitni i svako od njih ima pravo da dođe da kaže svoje mišljenje u odnosu na sve što je njegov posao. Znači ne mogu da dozvolim nekomu da dođe priča o meni o taktici i da je sutra coach ono, ali što je njegov posao, želim da dođe da mi kaže bilo koji problem koji ima. Što se tiče pomoćnih trenera također, veoma je važno, ja sam rekao imam čovjeka kome bezgranično verujem, 12 godina mi je pomoćni trener i siguran sam da nikada nije rekao jednu reč protiv mene. Meni je govorio da se ne slaže sa mnom. I mi se strašno svađamo. To su polemike. I ja obožavam njega što je takav. Također i od ova 2 mlada pomoćna trenera sam tražio da na taj način razgovaraju i dajem im u toku treninga da oni rade. Jer nemojte zaboraviti da igrači, kad hoćete da radite neke stvari na treningu, vi možete raditi što hoćete, oni nekad nisu svjesni zbog čega vi radite. Oni ne znaju. Vi hoćete nešto novo da probate i radite na treningu, igrač nema pojma. Ako vam je to ok, vi nastavite raditi, ako nije ok, nemojte da radite. Tako je, ja verujem u svakom segmentu života. Da neko ko ima nove ideje treba da proba da ih radi, ali da njegovi saradnici budu informisani o tome da znaju zbog čega se to radi i da jednostavno neke nove ideje proba da plasira i da vidi da li je to ispravno ili nije ispravno. Kad je reč o motivaciji, ja imam sreću bez lažne skromnosti da radim za ugovore koji su zaista veliki. Izborio se za to, ali i kad sam bio trener u Partizanu prve godine, pošto rekao sam druge godine nisam ništa dobio, vodio sam strašno računa o mojim saradnicima. Znači nikad nisam dozvolio da ja dobijem platu, da oni ne budu plaćeni. Kao što nikad nisam dozvolio da igrači ne dobiju platu, ja da budem plaćen. Nikad. Znači moraju prvo oni da budu, a dođe red na mene, bit će red na mene. I od prvog dana u Panathinaikosu i u bilo kom klubu u kojem sam radio, bio je jedan dan u toku godine kad ja odredim da ja mom stručnom štabu podelim ekstra platu. Znači to je direktno moje zadovoljstvo i naravno da je to velika motivacija tim ljudima. I naravno da svako od njih direktno dođe i zahvali mi se za to. Ja verujem da je to nešto što je veliki motiv za njih i da je nešto što doprinosi da atmosfera u klubu bude dobra i da oni rade na najbolji mogući način posao koji na kraju ljudi gledaju kroz mene. Ja kao trener, prvi trener, ne mogu ništa sam raditi. Ako nemam dobar tim, ako nemam dobre saradnike, ako nemam dobre igrače, ja kao pojedinac apsolutno ništa ne mogu raditi. Sve uspehe koje sam napravio sam zbog tima. Napravio sam zbog mog stručnog štaba i napravio sam zbog mojih igrača. Bez njih nikada ne bi mogao. Tako da se vratim na ono pitanje, ponavljam da kompleksno je, ali moje zaista mišljenje, autoritet jedan jedini koji postoji
koji trener ima autoritet znanja. Da igrači i vaše okruženje, stručni štab shvate da vi znate, a onda dolazi i ono što je sastavni deo našeg posla, publika. Jel? Ako još i publika misli da vi znate, a vi sad u toku utakmice pravite nekih 1000 gluposti, ali oni misle, nema veze, nema veze. Tako da eto, na sreću meni misle za sad, pa ćemo vidjeti. A ono što ste rekli na početku da ste zapisivali svaki trening, to još uvijek radite? Sad imaju ovi kompjuteri, to su ovi moji, jedan dan sam ušao u slačionicu i 3 pomoćnika, svi imaju laptop na stolu, ja uđem, kao ja sam, dobar dan, i sad neko pitanje, posljednje, neko gledao sinoć onu utakmicu NBA, ne odmah, gledaju si laptop. Drugo pitanje, ne odmah, ja kažem, samo trenutak, onda se malo neko vajde psovkicu na grčkom rekao i otišao kod ovog ekonoma, pošto on čovjek isti koji ja pijemo kafu tamo i kakav kompjuter. Ja zaista s time ne vadim. Zaista s time ne vadim. Znači, nikakve veze nema sa ovom modernom tehnikom. Da. Ali ono što ste rekli da imate sveske pa zapisujete... I dalje sveske. Da. I ovdje nešto ostane. Še kakšno vprašanje? Dobro, če ne, se gostom najlepše zahvaljujem. Ono što ste rekli, to je ova knjiga. Tako je dobro kad imate spremnog čovjeka. Literarni napotek, emocionalna oziroma čustvena inteligenca, Daniel Goleman. To je knjiga, po kateri je Željko Obradović vedno publiran. Prevedena je tudi v slovenščino. Skoraj ta knjiga je dosegljiva tudi v slovenščini. Na kojem jeziku ste vi to učitelj? Ovo, kako govorim. Odlično. Glede na to, da bo gospod Obradović imel neke obveznosti do novinarjev v nadaljevanju, seveda se bo pa potem kasneje naše druženje nadaljevalo, kot rečeno, za vse novinarje. Gospod Obradović bo za kratke razgovore dosegljiv dvorane na levi strani gledano z našega zornega kota, vse druge pa seveda vabim na kratko popustitev in druženje po tem pogovoru in verjamem, da bo tudi gospod Obradović, ko konča pogovore z novinarji, tudi še dosegljiv za kakšen neposredni kratek razgovor, glede na to, da ima izjemno natrpan urnik. Hvala najveće, gospodinu Obradoviću. Hvala i vama na ovaj divnom danu. Ja sam zaista srećan i zadovoljan što sam imao priliku da evo neka moja iskustva podelim sa vama. Želim vam sve najbolje u životu, puno zdravlja vama i vašim najbližima i da nekad se ponovo sretnemo u bilo kakvoj prilici. Na zdravlje svima.